Škole, predškolske ustanove i crkve u Jagodini počele su obeležavanje Svetosavske nedelje. Svetosavska nedelja počela je u sportskoj hali Jasa tradicionalnim 16. po redu svetosavskim turnirom. Najprej je hor gimnazije Svetozar Marković otpevao svetosavsku himnu, a u programu su učestvovali mališani jagodinskih vrtića i učenici svih srednjih škola. Mesto na kome slavimo zajednički duh i ljubav prema sportu, a sve u ime poštovanja i negovanja ljubavi prema Svetom Savi. Evo, ovaj program današnji otvaraju predškolci, igraju mali fudbal i oni će učestvovati takođe u svojim tačkama umetničkim će ulepšati ovaj dan između ostalih sportova. Osim njih učestvuju i srednje škole jagodinske, to su gimnazija i ekonomska škola. Devojke iz ovih škola igraju odbojku, a osim toga imamo mali fudbal, prva tehnička Nikola Tesla i medicinska škola Milutin Milanković. Oni će imati, međusobno će svako sa svakim igrati, i program završavaju profesori i veroučitelji koji će odigrati revijalnu utakmicu. Svaki učesnik turnira dobio je kao poklon svetosavsku majicu, a pobedničkim ekipama pripale su ikone.